Sajam zapošljavanja bio je prilika da se ostvare kontakti između poslodavaca i nezaposlenih lica. Predstavnici 20 firmi predstavili su svoju delatnost velikom broju nezaposlenih. Trudimo se da što više mladih uključimo u firmu. Da li su mladi zainteresovani za... Pa jesu, danas su već bili neki koji se raspituju se. Konkretno, u deficitu smo što se tiče tehnologa. Znači, pošto se bavimo preradom hrane, treba nam ta struka. Većina njih je za neke kancelarijske poslove i za poslove administracije, tako da što se tiče radnika u proizvodnji, trebaju nam, ali ih nema zainteresovanih. Za razliku od onih koji nude posao, na sajmu je bilo mnogo više onih koji ga traže. Nezaposlenost kod mladih je jako velika, a ovo je jedna od retkih prilika da mladi dođu u kontakt sa poslodavcima, da vide različite mogućnosti kojima poslodavci njima nude i mislim da je jako velikog značaja. Sajam zapošljavanja predstavlja jednu veliku predispoziciju za mlade da vide sve delatnosti u kojima one mogu trenutno da se zaposle, da im poslodavci podele svoja iskustva o radu i tako će naravno svi da lakše doći do posla i do radnog angažovanja. Cilj sajma je smanjenje stope nezaposlenosti, kazala je direktorka filijale u Kosovskoj Mitrovici Nacionalne službe za zapošljavanje Verica Ćeranić. Da lica dođu lakše do posla, da na jednom mestu, znači, se susretnu sa poslodavcem, da u tom direktnom kontaktu sa poslodavcem čuju koji su to uslovi, koja su to radna mesta koje poslodavac traži, a sa druge strane da mi zadovoljimo i potrebu poslodavca što se tiče lica koje se nalaze na našoj evidenciji kao nezaposlena lica. Na sajmu zapošljavanja promovisan je i web portal poslovi.rtv.kim koji nudi besplatno oglašavanje i registrovanje kako poslodavaca, tako i nezaposlenih. Posetiocima sajma sam podelila flajere i predstavila sajt. Ovom prilikom pozivam sve poslodavce, ali i nezaposlene da se registruju i lakše pronađu posao ili radnike. Sajam zapošljavanja otvorio je predsjednik privremenog organa opštine Kosovska Mitrovica Aleksandar Spirić i tom prilikom uručio ugovore o obavljanju stručne prakse za 55 nezaposlenih lica.